stavio tačku na nagađanje. Darko Tanasijević je emisiji Narod pita u gosti Milicu Veselinović, Nenada Lazića Necu i Mikicu Bojanića. Tokom emisije se pokrenula tema u sukob između Necine majke bivše zadrugarke Jelene Batos. Neco, zašto nisi odabrao Jelenu Batos kao ženu od uvreda svoje majke? Vodili su se neki ratovi, priča se o nekim parama od navodu tvojih fanova, a tvoja majka je to proneverila, rekao je Darko. Hvala što si me pitao to. Jelena i ja se nismo ni ispričali kako treba. Desila se ta svađa i tu smo prekinuli kontakt. Moja mama je u lajvu jednom bila nervozna jer je Jelena Batos i osoba sa kojom se moja mama sve vreme dopisivala dok sam bio unutra. Na Instagramu sam pročitao da je Jelena zapravo tražila moj profil da bi vodila kampanje protiv Ane i ja je pitam da li je istina, ako istina je da je baš ružno. Ona je rekla da nije istina, pa su na lajvu stizale uvrede na račun moje majke. Jedina osoba koja je postala novac mojoj porodici su fanovi moje majke Jane Ćurčić koji su hteli da naprave neke šolje. Nije ni htela da uzme taj novac, ali je taj novac stvarno iskoristila, napravila je te šolje, istako je Neca.